Palestinkice moje, kao što danas ste sa Palestincem. Danas snimamo najnovi video za moj YouTube kanal. Ovako, prvo da obavestimo ekipu da se snima za YouTube. POZZ za JT. Da prvo obavestimo mi ekipu. Kao što znate, uzeo sam Gold Pass za ovu sezonu. Nije nešto skina, ali super je ispalo na kraju. Ovako, što se tiče ovoga, ima sad veoma puno, ima ih 10 aktivnih od naših ekipe, znači prvi pozdrav ide za Bojketa King. Bojke, prvi pozdrav za tebe. Kao što vidimo ovdje, možda vidimo Max Pazu TH9, možda malo slabi heroji, na tome ćemo već da radimo. Kao što znate, savršili smo Clan Games, počela je Clan Liga. Drugi pozdrav je za mog Stefana, stvarno smo svi napredovali jako žešće. Ovako, opet nije loša baza, TH10 skoro je prešao, tako da ono, full heroji, 26. level kraljica, sada opušteno ide dalje, boostano je sve, puno luta, dark full, dobro, sljedeći pozdrav je za mog Andrića, kao što znate on je skoro ušao u klanu, opet max TH6 mi se čini, da, TH6 max, dobro, pa imamo jedan pozdrav za Krstića. Krstić isto nije loš, on je TH8 tek prešao skoro sa TH7 na TH8, ima možda nekih mjesec dana skoro, ali super mu je baza. Ovako, jedan pozdrav za Žitoja, da vidimo, ovdje je na Žitoje, trenutno su 12 sati 48 minuta na večer, ovaj video će da bude otprilike možda 7 minuta, ajde najrealnije, zbog toga što će snimamo jedan tutorial, pa pošto nam počinje uskoro Clan Liga, ne znam koliko mi imamo baš vremena. Ovako, ovo je Žitojeva baza, Žito je skoro max, mislim za nekih možda još 2-3 mjeseca, 4 otprilike, bit će ovo sve popravljeno, heroji čisto morati malo da diže. Ovako, drugi je pozdrav za Trajketa, znači za Trajketa već znate, on se trudi da maksa sve skroz, verovatno su mu ostali spelovi, kao što možda vidite ostao mu je skeleton spell i ovaj slepi miš spelovi ovi. Dobro, da vidimo dalje, sljedeći pozdrav je za Nevenicu, znači ovo je dama 90-ih iz našeg klana, bre, pa gdje ćeš bre bez dame u klanu, pa to nema nigde, znači evo, kao što možda vidite, ona je TH10 i čini mi se da odbrana je jaka osim zidova, ali dobro, poboljšat će i zidove povremeno. Naravno, imamo tu je evo ga Best, da vidimo dalje ko je još tu, Nevena, evo već oni napadu jedne druge, dok ja im posmatram ove njihove baze, probaj opet. Naravno, ima sada većinom. Sada su svi budni zbog klan igre, skoro je počela. Prvi dan, ja mislim da ćemo imati problema malo, pošto možda i nećemo, možda i dobijemo prvi rat. Pošto protivnici nešto loši, ali možda i bude nešto, sad će vidimo. Ovako, za 27 minuta će saznamo, da vidimo dalje. Tu je onda Best, svi su izgleda online od ovih članova. Ovako, trenutak je, sada će da odradimo jedan najnoviji tutorial koji do sada nismo odradili, idemo na praktikal, pa onda nađemo ovaj sa zmajevima, sad će da saznamo kako da se roka ovdje. Dobro, znači prvo krećemo sa kraljem, kraljica iza, znači 65. level kralj i kraljica, dobro, 2 balona, idemo dalje, 5 spelova slepih miševa, 4-5, dobro. Znači ovo je nekako malo praktični napadi, ali opet interesantna stvar, pošto ovo je stvarno, znači, žešće kako ništi TH12 max. Dobro, ovo je stvarno bilo žešće. Skoro mu je oduzelo sve, ovi slepi miševi nisu toliko loši, ali opet uništili su mi kralja, ostala mi kraljica. Ovi novi tutoriali sad radimo jedan po jedan dok skupimo vreme, zbog posla ne mogu stići sad baš stano redovno da snimam, ali hvala svima koji su me do sada podržavali, koji me dalje podržavaju. Ovako, ovo su ovi ledeni golemi.
Da vidimo dalje. Znači ovo je 65 level kraljica i kralj, dobro. Znači ovo je nevjerovatna stvar koliko je stvarno jako kad pritisnete ovaj tutorial pa odradite savršen posao. Znači ja ne mogu da vjerujem da je ovo toliko jako. Evo ga pada Xbox, ja ne znam pošto da je napada u običnom ratu ili u obično vrijeme, mislim da bi trebalo mnogo više vremena. Dobro, sad zmajevi su ostali još. Dobro, jedan balon tu. Jaki su ovi baloni level 8. 2 ovdje ide dole. Dobro. Evo sad ide 3 ovdje. Dobro, čisto ovo ti je znači besmrtnost čoveče. Dobro, znači balon ide. Evo sad će jedna zvezdica, pa će vidimo dalje šta kaže. Znači 2, 4, 6, 8, 10. Svi su zmajevi sada bačeni. 2 balona iza. Guardian. Gandalf, pustili smo Gandalfa da odradi svoj posao. Dobro, znači mašina se probija još. Ok. Napad nije loše, stvarno mogu da kažem da je svaka čast. Dobro, opet 4 slepi miševovi spelova. Znači jedan led. Dobro. U redu, znači Guardian, ne znam sada kako ću ovo da izvedem, ali smislit ćemo nešto. Zaledit ću bazu, dobro, zaledio sam ovo je samo TH, ne znam šta mi bi. Zmaj otišao sa strane, ojačat ću ovako, slepe miševe uz ovu, nije loše. Evo već se spremaju 3 zvezdice. Da, koliko ja vidim to je to. Mislim, ovo nije toliko loše, zato što stvarno neviđen napad je bio s ovim zmajevima level 7. Jedva čekam da stigne na TH12 i da dignem i zidove, ovo sve treba se maksa i kralj i kraljica. Ali za to sve treba vremena, dobro. Ja sam se malo dalje zbog tutoriala, nisam sada trenutno na chatu, ali sad ćemo mi da vidimo šta se dešava u klanu. Ovo mi se jako sviđa, lagano 3 zvezdice sada ima da budu ovdje. Ja mislim da je to. Izgubio sam kralj i kraljicu u startu, ali zato sam obavio dobar napad. Dobro, dobili smo malo luta, odradili smo jedan tutorial, ok, i onda idemo nazad na end battle. Dobro, vratimo se na chatu da vidimo šta se dešava, znači 12 njih aktivno, evo ga John, jedan veliki pozdrav za Johnnyja, malo kasne momci, ali dobro, stižu baš na vreme. On je TH10, bio je TH9 max i tek je prešao na TH10 i to mi se jako sviđa. Ovako, trenutno pozdrav za sve članove koji su u klanu, pozdrav za ekipu. Da li je moguće da imamo balone? Pa normalno da imamo pošto smo odradili jedan tutorial, mi se sada polako spremamo za rat. Znači ovaj prvi rat je za 20 minuta, tako da bi volio da sredim svima mašine sa jac. Hvala svima znači, na podršci, udrite taj like, udrite koji komentar ako vam se svidio video, šerajte vašim drugarima koji igraju ovu igricu Clash of Clans i tako dalje. Pozdrav!